Nemojte ljudi da sudite tuđoj deci. Neka svako gleda svoje dete. Nek nam je živ i zdrav i neka peva onako kako peva. Bio i ne bio sa mojom lunom, želim mu svu sreću ovoga sveta, jer ne mislim da je pokvaren, ne mislim da je, da je da trunke jedne zla u njemu ima, osim što zadesilo ga je to što ga zadesilo, tu gde jeste... On želit ćemo ga. Tu gde jeste, život piše romane i dementovao nas je svaki put kada bismo pomislili, tako da neka svako gleda svoje. Idemo na uključenje, imamo gledaoca na vezi, dobroveče. Izvolite, ko je to sa nama večeras? Jelena iz Rume. Poštovanje, Jelena, izvolite, da li želite da pitate nekoga nešto ili šta god želite da prokomentarišete? Pa evo, prvo sam htjela da prokomentarišem gledalce, gledam Zadrugu redovno. Jako mi je strašno kad pročitam dole šta sve ljudi pišu o tuđoj deci, o tuđim roditeljima. Mislim da svako treba da pogleda prvo u svojoj kući.